Dobro večer, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Pojačaj bas. Večera za vas nešto onako, ne svakidašnje. Ja bih rekao ovako, najbolji showman u Beogradu već poslednjih 15 godina, možda i malo više, možda i malo manje, ajde sad ćemo, o godinama nećemo toliko. Videli ste svečani dolazak Ferarijem, to je taj čuveni Ferrari koji jezdi beogradskim ulicama, koji remeti saobraćaj. I još nije crko. Još nije crko, aj neće. Sa vama i nama večeras Nemanja Staletović, moj veliki prijatelj, velika mi je čast što imam tu čast da ga ugostim i što ćemo pričati neke divne teme. I o muzici malo ćemo van muzike, je li tako Nemanja, dogovorili tako, smo se? Tako, brate, hvala ti što si me pozvao. Već mi je lepo ovdje kod tebe. Drago mi je. Si se smestio kako treba. To, brate, vidi kakav sam. Relax varijanta. Tako da, eto, evo, najavio sam te tako kako sam te najavio. To je, mislim, jedna velika istina, to svi znamo. Ti si najveći showman beogradskih klubova, kafana i svih ostalih vrsta proslava već sigurno koliko godina, ajde kaži nam. Uf, brate, to je dobro pitanje. Onda ćeš dodaš i godine. Ne, ja znam koliko imaš godina. Da li da kažem odmah koliko imam godina? Da, bolje, odmah. 42. 42, znači 20 godina onda. Pa, sam mogu ti reći toliko. Kad sam prvi put pobegao sa predavanja na tehnološkom fakultetu, i plivam tamo na bazenu, da šmajdam, pobego, mrzi me da slušam hemiju i jedan drugan čuje, jao, kako ti fino pevaš, ajde mi kao da se bavimo muzikom, ja ga malo izbjegavao i on je stiskao i sad doćemo i na tu temu da ne širim sad previše. I ja sam tako i krenuo da pevam, znači to je tačno 20 godina sad. Jako je bitno to, ja sam tebe upoznao, da, bukvalno možda čak, ja sam tebe upoznao možda i pre 25. U jednom divnom mjestu Vinci kroz Golubca. Tu, kod brata Jimmy-a. Tu ja imam vikidicu, tu je Nemanja peo onako rekretno. Tad si isto vozio Ferrarija. Sećaš šta si vozio tad? Ja se sećam. Jo, brate, šta sam vozio? Pa isto je bio, ista marka motovila, ista jo, boja. Jo, nije. Bio je Fiat Uno 1.3 diesel. A tako, sad imaš Fiat 1.3. Da, sad je Seicento. Baš sam napredovao. Pa Ferrari. I tako smo se mi upoznali i posle toga. Mora da pomenemo Kafić Demol. Tu je Nemanja bio suvlasnik. Dugo godina si bio u Demolu? Pa, 4-5 godina dira sa radionicom. Da, dobro. Kao i svaki muzičar. I još sad sa 1.3 na 1.1 sam prešao sad. Znači benzin. Skuplje je gorivo, znaš. Idem polako, tonem na dole. Skuplje gorivo, morali smo što manje trošiti. A, brate. I jako bitno da. Ajde, sad kad si već pomenuo, ti si završio na kraju fakultet, to znam. Ja sam kriv od roditelja 3 godine da se uopšte bavim muzikom. Međutim, ljudi su to nekad, u nekoj četvrte godini studija me pitali, čoveče, zašto tvoja sestra nama svaki 5 dana traži pare, a ti nam ne tražiš pare, šta se dešava? Šta se dešava? Čudno je. Šta se dešava, da. I delim sa sestrom. Međutim, ja sam davao i sestri, znaš šta, ja sam tad prvi put pozajmio od jednog druga. Moj brat Sveta, on je sad u Kini, da ga pozdravim. Tamo čovjek živi kao košarkaški trener, radi. Ja sam od njega prvi put, sećam se, 750 evra mi je čovjek dao, niti je znao. Ja sam rekao, kažem, pita čovjek, šta će ti 750 evra? Rekao, ja ću da pevam. On čovjek zna da ja nemam za burik ni za kiflu, ja kao tražim 750 evra. Tad u to vreme, brate, 750 evra je bilo kao sada sigurno pa jedno 8000. I on je meni dao te pare zato što mi je verovao kao čovjeku. Ja sam to pozajmio, kupili smo neki razglas, krenuli smo kao da šljakamo. I mogu ti reći da sam ja njemu rekao ću da mu vratim za 7-8 mjeseci, ja sam mu za 3 mjeseca vratio te pare. Kako je to sad sve krenulo, to da li ono je od ozgo zna ili ne znam. Ja se čak sećam i tvog razloga, jer sam ga ja koristio i iznajmljivao sam od tebe, evo te kutije su bile 2 i bila pola, kako se ne sećam čovječe. Ne, to su baš oni početci, znaš kako ja sećam, to se dešava, ono, neki kafić bio u Višnici, tu si svirao sam i ja, onda je posle sam s tobom išao na jednu zamenu kad što onaj nije mogao, da li se sećaš? Joj, ne mogu sjetiti kako se zvao, Slavišu sam naše, da prozivamo Slavišu, naše prijatelja koji sad drži kazan Bajanku. Slaviša... Kako se zvao, kako se zvao lokal? Forklift, tako je, svaka čast. Na Sebešu kod Boga. Odemo, Kemki, ja odem na zamenu, Šone, taj klaveturista što je svirao prvi sa Nemanjom, ne može. Kad je ispala tuča, ne znam da se sjećaš. Svaki vikend. Svaki vikend. Kako je to bežanija bila. Brate, pa to smo pokupili najjači zanat da sad možemo da hendlamo ove situacije, pošto današnje vreme znaš kakvi su gosti, tako da mi smo dobar zanat tamo pokupili. Svaki vikend bila tuča. Svaki petak tuča, subota tuča. A puno u Borči i sebe šta je? Jedno večer, sećam se, bilo top, pevaju svi, ludilo. Bilo tamo u Borči, uvek ima žena, puno. Pomisliš, vidi, večeras neće da se biju. Da, večeras. Večeras neće da se biju. Večer,
završam, ja kažem laku noć, posle 10 sekundi, pam, malo plašem u glavu, najveća tuča, rekao, ne može da omane ni jednom. Ne majko, može, ne može. Posle toga dolazi, onda ide neki period gde ti napreduješ onako jako, jako dobro, jako brzo, odlaziš, ja se sećam, ne vidim te možda 2-3 godine i odlazim na Kapulku, ti na Kapulku sa Ivanom se lako si tad peo. Jeste, brate, ja, to je krenulo, znaš šta, pa prepoznao sam se, ne znam ja kako, svidelo mi se sve to, mada sam još uvijek bio u Grču dok nisam na negde trećoj ili četvrtoj godini studija dao te krucijalne ispite, neke termodinamike. Ipak ti je ostalo to od roditelja da mora da završiš i onako. Ne, ne, ja sam bolesnik, ja šta god počnem u životu, ja moram da završim. E, mnogo mi je drago da smo pričali sad o fakultetu, ja mislim da mnogo malo ljudi zna da ti imaš završen tehnološki fakultet koji nije ne imao lako. Ali eto, pošto se rekao i pojavljujem, onda sam došao baš zato što vas volim, ne idem ni po emisijama, niti volim da se prikazujem po tim televizijama, ala Pink i ostalo, ne, sad ne prozivamo, nebitno. Da, završio sam fakultet i tek negde pred kraj sam se opustio, što se kaže u pevačkom smislu, kad sam dao te krucijalne ispite, da jer sam tad već video da će to otići do kraja i onda sam tek tad rekao roditeljima, e, ljudi, znate šta, ja odavno već ne živim od vas ili šta već ja zarađujem, ja se bavim time, time, ljudi su bili u šoku, ti pevaš, šta, kako, gde posao, sine, hoćemo firmu, hoćemo 35.000 dinara platu, a državna služba, a možda i 40, ako, ako ti ono... Bio sam i na jednom razgovoru za posao, sećam se, za Maxi Disco. E, to sam da ti pitam, si radio, znači da, nisam si bio na razgovoru, radio, bio si na razgovoru. Došla neka žena tamo nešto da mi počne da ko Hitlera tamo nešto, ko Hitler da me nešto ispituje, rekao, važi, nije ovo za mene, rekao, ba ja sam sebi da budem preduzetnik, što se kaže, i nisam nikad se našao u tome. Ali je generalno sve jako strmoglavo krenulo, na ono, ja sam jako brzo napredovao stvarno u ovome. Jesi. Jesi, ti si jako brzo, ti si tu radio uz Ivanu Selakovu, ona je tu već krenula prva izašla je pesma s Darkom Radanovićem i prvo ti te kako si tu bio uz nju i onda je samo krenula Nemanja Staletović, jel, aj, mislim, jeste, ljudi moramo, znaju... Moramo i Darka da spomenemo, jel... To sam treba da pitam, da li je ljudi tebe najčešće porede s Darkom? Darko je imao taj stil, s tim što si ti taj stil još upgradeovao, dobro, nema, Darka nema među nama već dugo vremena, pa ne znamo ni kako bi jeste, to izgledalo. Jeste, ali i na samom početku, mislim, vidi, i veliko poštovanje za njega, ali ja nikada nisam u potpunosti iskopirao to što je on radio. Ja sam možda neki sistem video da on je generalno za taj kliše tadašnji dosadnih svirki po 6,5 strofa i 26 refrena, on je to tad vrlo lepo modifikovao, mada sam ja u to vreme radio sa Ninom bivša Lečić. Jeste, da, Santo Domingo je bilo, da, to sam preskočio. Ja sam tu dosta zabavnih pesama izmodifikovao, ne narodnih, nego zabavnih. Ja sam sam pravio te neke mikseve. Generalno imao sam njega kao uzor, ali nisam nikad želeo da budem on. I to je generalno razlog zašto sam ja uspeo, zato što sam uvijek želeo da budem isključivo ja. To jest moje fore, moje fazoni, moje šale, ja generalno nekad više pričam nego što pevam na svirkama, to ljudi znaju, mnogo volim da pip. Da, pip, ali mislim da sam uvek bio ja. I to je to. Mada je jednom on mene čuo, sećaš se Valentina u Herceg-Novom? Kako ne. Valentino gore, kad su prestali da pevaju Edira, Ničić i ta ekipa, onda sam ja sa ekipom i Santo Domingo otišao da pevam jedno leto, oni su od gore to renovirali, mislim taj Valentino čuveni je bio stvarno tamo, su svi izlazili, dole se ide na onaj Splendid plažu, uveče se ide u Valentino, to je bilo jedno vreme baš lepog života. I jednom je Darko došao sa plaže tu i mi smo probali i on je meni tad rekao, ti si jedini čovjek koji je luđi od mene, ja se sad povlačim, evo tebi ide razgovaraj sa Mijom na Kapulku i da ti preuzmeš sam tu sredu gde on valjda više nije hteo da peva i ja da, sam naravno počeo, imao... posle došao i naravno i sa Ivanom i sve to, ali on je rekao, to nikad neću da zaboravim, ti si jedini čovjek koji je luđi od mene, ti si autentičan, ti možeš to da radi što sam ja radio. I nažalost on je posle, desilo se to što se desilo, Bog da mu dušu prosti, onda nažalost nije mogao da vidi to što ja radim. Ja sam posle to i generalno ti moraš stalno da modifikuješ to što radiš, stalno moraš da menjaš, ili ako si non stop u klubovima, to sadit će te jedno te drugo. Znači, ne smeš da uđeš u to da ti svako večer počne i završi se isto. Moraš tamo nešto da smišljaš fore i fazone. Generalno da budeš zanimljiv, da malo je pričaš, da se malo šališ, ljudi vole malo da im daš.
turažu da im daš gas. Da postoji mesto na kom nisi radio. Ja sad nešto razmišljam, znaš ono, svake sezone nekako, pogotovo u zadnje vreme, kao znaš ono, znaju svi kako radiš i to, kao malo ovo, ali uvek nema ko se ne vrati na tebe, ne postoji. Gledaj sad koliko dugo već po kafanama, isključujem vas kao bendove koji radite, sindikati, te... Ne, pričamo ovo što ti radiš. Ovo što ja radim, ja sam još uvek i dalje jedini klubski pevač koji dalje peva po gradu. Jedini, to sam teo da kažem, znači, jedini. Koliko godina, čoveč? I mene, ovu teleću lobanju, ima, znači i mene koji i dalje tu nastupa. Kako i zašto, ne znam, verovatno imam i dalje te ljude koji me prate, koji me nikako da dosadio, ne znam. Kako, ljudi, više nisam dosadio. Ne može dosadio, stvarno prosto, mi nije jasno. Znači, i sve isti ljudi koji dolaze, koji voli da me časte, zbog kojih ja lepo i prođem i hvala im do neba na tome. Ali ja ne znam kako će oni više da kažu, ajde bebe matori, više skloni se s te bine. Nisi još mator, dobro izgledaš. Ma, brate, ne. Izgledaš bolje nego pre 20 godina. Ali nema poroka, to ne zadanje. To je, to treba da dođemo do toga, znači, nema ja sletujući čovjek koji ne pije trunku alkohola na svirci. Evo, brate, pijem zero kolu i to mi je jedini porok i ponekad one guaranu crnu ili Red Bull, da se malo razbudim, pošto jako malo spavam, ali generalno kod mene ja nikad u životu ništa nisam probao. Ja ne znam kako je da se povuče dim iz cigarete. Pojma nema. Nikad nisam probao. Ja to znam, meni je to neverovatno. Baš sam se vuk sam god priča, pričao. Nemanja se šiba, Nemanja ovo. Ja sad javno kažem, ja nikada u životu ništa probao nisam. Ni ja cigaru, mogu da potvrdim. Kao srednjoškolac sam popio 2-3 puta, po 2-3 piva, meni je toliko glava bolila ujutru da meni to, taj osjećaj ustima ne prija. Ja ne mogu da, jednostavno nijedno pivo, ne mogu da popijem, ali to mene takođe usporava na nastupima. Znači, ja kad bi sad popio jedno pivo, ja više ne bi mogao da tako seckam, da budem tako prisutan, da vidim ko je sve tu, da vidim šta se dešava, da vidim kakva je masa, jer ja sam fanatik, ja to volim sve odmah da vidim, da ošacujem pre nastupa, i ja kad bi popio, mene bi to sve usporilo, to ne bi bio ja. Znači, ne treba mi ništa da me diže. U životu je cilj i poenta biti ono što jesi bez opijata. Eto, savjet za sve. Svaka čast. Samo gledajte čovjeka. Mada u današnje vreme to... Ne, mislim, mi sad divim ti se, ma kako, možete, vidi, to je psihologija, ti treba ono psihologiju da studiraš. Ti trebaš da biti u večeri sa ono, 100 pijanih i drogiranih ljudi. Znaš, ti se sad već ispraskao tu dobro. Možda zamisliš ti koliko puta ja dobijem i ponudu, aj moj, ovo, mene to toliko ne zanima, ja tebi to rečima ne mu dopišem, stvarno. I ja verujem da sad 80% ljudi neće da veruju ovo, ali... Ja mogu oni da ne veruju, mi znamo ko si, šta si. Ja želim da se kunem i to je glupo, ali ja javno, evo sada kažem, da nikad ništa nisam probao i da me to ne zanima i da nikad neću dokle god budem bio živ. Eto. Svaka čast, svaka čast. Do kraja svog života. To će sigurno biti tako. Svaka čast, svaka čast. To ja znam, ono, uđem na nastup, ti si u gasu, priđem ti, javim se ti... Naravno, ej, gde si, šta radiš, kako si, šta ima novo? Najnormalnije, znači, tačno. Mene jedino možda ubije nespavanje, jer jako malo spavam, imam obaveze mnogo i oko dece i oko svega, i ja dođem kuću 5 ujutru, ja sam već 8 na nogama. Stalno nešto radim, stalno nešto čačkam, ne spavam, sve me zanima na svetu. Sport me užasno zanima, sve me zanima, bukvalno me sve zanima. Da li si počeo da ideš na odmore? To je bilo ono, znaš, neki godina da. Bilo po Beogradu. Pa tu sam povukao na oca. Jesam ja ambiciozan, uvek želim prvo da deci sve obezbedim u životu, dokle god me budu noge nosile. Nisam išao dugo na odmore. Činjenica, moj otac 30 godina nije uzeo godišnji odmor. To je isto neka vrlo zanimljiva informacija. Ti si tu od njega 30 godina nikad, čovjek. Mi smo ga molili, idemo na more kao klinci. Dva puta smo ga namolili, jedva. Njega to ne zanima, on je 30 godina. Dan danas zove tamo, čovjek ima 75 godina, zove ove ljude s posla, čovjek. Mogu ja opet da se vratim da radim u 75 godina. Radoholik sam veliki i to je na njega. Ali sad, evo kako vreme prolazi... Dobro, deca su sad tu, moraš da budeš fleksibilni. Ove godine sam otišao 17 dana sam bio u odmoru. To je za tebe rekord. Rekord, evo te. Ne pamtim kad se to desilo. Duduši, nešto su mi otkazali. A to ti kažem, nemoguće da si baš planirao 17 dana. Otkazali su neki cirik, pa sam onda povezao. Inače sam već bio kupio kartu da oni ostanu da se ja vratim. Nisi ti 17 dana planirao 100%. Dobro, Nemanja, ajde posle, znači da krećeš karijeru i da pomenemo, čoveče, koliko koleginica si promenio ti kad si, kao Nemanja Sletović za stupu? Uf, dosta. Mnogi su prošli kao školu. Jeste. Ne, šalim se, bilo je tu puno, stvarno,
devojaka koje su i napredovale, mislim ono, ja nikada nisam nastupao sa nekim da imam tu neku tendenciju da tog nekog veže za sebe ili kažem, ej, alo, uzimaš pare sa mnom, alo, gde ćeš ti sad kao alo. Ja nikoga nisam vezivao nikakvim papirima, nikoga nisam vezivao nikakvom sujetom i mislim da je to glavna tajna mog uspeha. Ja, svako ko poželi da nešto za sebe učini, ja kažem, čero, evo, otvoreno su ti karte, sve, idi, probaj, snimi, prevaziđi me, napreduj, košti 25.000, ja bi to stvarno od srca čestitao, ja nemam to kao, e, vidi ovo, evo. Pa to je jedino ispravno. De meni hvala, brate. Pa nije to baš tako, mislim. Nema šta tebi hvala, nije, čovječe, ti radiš za sebe, bre. Tako je, onda svako treba se bori za sebe, ja mogu da ti dam od srca sve savete ovog sveta da ti budeš uspešna, a ti probaj, pa neka ti Bog u pomoći, mislim, nema tu zaista milion koleginica, zato i me i voli, zato što nikada nisam nikakve poene skupio za sebe, nego rade tu dokle njima odgovara, kad one misle da su prevadiše mene, one idu dalje i to je to, mislim. Hoćemo da napomenemo neku kad smo već... Pa ajde, bila je Sneža, prva, bila tako? Bila je Sneža, do duše Sneža je sama počela, ovaj, Sneža, s njom sam prvo počeo, Sneža je sama. Ona nije baš prolazila kroz nešto da ja savjetujem po sebi. Pa mislim, okej, okay, ali Sneža je postala... Sneža je i starija, ne mogu da sad, ja nju ništa nisam savjetovao, da sad ja kažem, je Snežu, ovo Snežu, ali ove ostale su bile mlađe i onda su dosta kupile, što se kaže, materijal od meni, slušali su i upijali su kao sunđer. I sad neka upije malo više, neka upije malo manje, ali u svakom slučaju sve te devojke sada rade za sebe i super su i Aleksandra Marjanović, naravno. Aleksandra sad top radi, Ina Guardian radi top. Tako je. Katrina Didanović radi top, ona sad dobila i dete, čestitamo je. I sve su super, jako su uspešne, jako su tražene i mislim sad, što se tiče dalje, baš da će budu Aleksandra Prijović, to je sad već i faktor sreće. Jeste, i do njih je, i do njih je. I do njih koliko će se bore, ali generalno su devojke ono, da ih pozoveš moraš da platiš to, tako da to je, razlikuju se od, što se kaže, uznapredovali su. Je, jedna ovako, jedna mala konstatacija, ti si jedan od retkih muzičara, tebe i kolege poštuju i vole, i svi. Ja mislim da ne postoji bukvalno gazda i promoter i menadžer ovog grada koji tebe ne voli. Ti si sa svima, imaš taj odnos nekako otvoren, čist. Pa, kako bi ti to objasnio, to je više, upravo ta sujeta je najbitnija, a s druge strane ja, što se tiče gazdi, najviše, ja nisam skup, kako bi ti rekao, zato što ja imam tu sposobnost da meni moji gosti daju pare. I ja sam isplatim njima, oni dođu, potroše i za klub, ostavi meni nešto da ja budem zadovoljan, a ja to gazdu ne oštetim previše. Naravno, nisam baš najjeftiniji, ali opet, sve je to generalno jedna isplativa priča, zato i traje toliko godina, zato što ja ne naplatim, nas nema puno, ja imam klavijaturistu i pevačicu i to sam doveo do savršenstva, da to zvuči jako brzo, eksplozivno i neću, naravno, tvoj bend spominjem koji je mnogo kvalitetan, ali mnogi bendove mogu da srušim u 10 sekundi sa tim nastupom, tim seckanjem pesama, tom efikasnošću koja je dobro navežbana i onda se to, ja to ne moram da naplatim puno. Druga stvar, kad imaš bakšiša, deliš ga na tri dela i to je, ne može da se poredi na, ni sa čim na svetu, kao kad, naravno, drugo je kad dođe bend, ima to sve svoje, ali ja sam njima isplativ i vredan sam, pošto nema, što se kaže, da dođem da se napijem to. Oni znaju da ja kad god dođem da će posao biti, možda postoje oscilacije plus minus 2-3%, ali sve će biti odrađeno bukvalno do perfekcije, od početka do kraja i to svaki put već, eto koliko godina smo rekli. Jeste, to si, to se to razlog zašto sam jedini klubski pevač koji dalje peva u gradu. Eto, imam svoje goste, radimo kako radimo, atmosfera je tako kako jeste, nije skupo, svima se isplati i to što se kaže ide. E, dokle će da ide, ne znam, eto. Iće. Ja kad kažem, znaš, ono kad me pitaju moji kako, znaš, pošto sam ja u bendu, ono, kod mene sve radim, i kao, znaš, ja... I nije ti lako, kao što ja sam... Nije lako, ali ja sam od tebe ukrao mnogo stvari. Mislim, nema šta, to ti znaš, ja sam dolazio, ja sam ukrao mnogo stvari. Da, drugačije je priča moja i tvoja. I nemam ništa protiv da drugi dođu da kradu. Ja najviše poštujem te ljude koji dođu na telefon, zapisuju šta... I sada dolazi, a sad dolazi Ivan i kod vas neki, pa zapisuje vaše fore. Mnogo mi je drago. To je mnogo lepo, to treba ti imponuje. Ne treba da budeš ljubomoran i kao, vidi ga, ovaj došao da mi krade fore.
do duše, trebaš u svim tim forama da nađeš malo i sebe, jer ćeš onda biti smešan ljudima. Tako je, to jer sam teo da kažem, ja sam slušao. Nikad od mene, eto, ti kažeš da ste dolazili, ja nikad nisam čuo nešto što je baš kao ja, ali ne, si ti kupio ono što ja tebe zanima, da, ja pa kupio, si ga malo modifikovao, pa je. Si promenio. Ja nisam kupio repertoar totalno inkluzivan. Aha, ova pesma je interesantna, ja ću to dovežem na ovu. Aha, znači... Ima ih 20 koji to rade i nisu autentični. E, to tako nije dobro. Je, tako je. Za njih, ja nemam ništa protiv. Meni imponuje, meni dižeš cenu, ali sebe, malo će ljudi da se smeju ako baš sve prekopiraš, bukvalno da bude sve jedno tisto. Kako da ne, slažem se. Ali kažem ti, dinamiku svirke sam najviše od tebe kopirao. To sam, znači, aha, znači video sam, ne postoji, ja sam isto tako, postao sam u međuvremenu isto tako, znaš i sam, uđeš u lokal, prvo pogledaš sve. Aha, vidiš kako će da reaguju. Kad vidiš da to već je krenulo u dobrom smeru, ti možeš i da povučeš ručnu, pa znaš gde ćeš da zapališ. Vidiš kad je ono, kad su već smoreni, odmah ideš pun gas i to. To je najteže, za to moraš da se rodiš i to moraš da... Da li se desilo nekad kod tebe na nastupu, evo, nastupao si u regionu i svuda, da je onako kao, brate, ali je bilo smor, tebi da kažeš. Imam situaciju, naravno, niko nije, što se kaže, savršen, 99,99%. Pazi, svima nam se desilo. Sam ja našao rešenje za to. To sam teo ti kažem, nekako si ti si lik koji ja mislim da mora uvijek da nađe rešenje. Bilo je situacija da i nisam uspio da nađem rešenje, sad ću ti reći. Tipa, neki delovi Bosne su, doduše, tu nađem rešenje, a sad ću ti pitati gde nađem, a gde, ne, gde nisam našao. Tipa, u tim nekim delovima Bosne, tipa Modrića, Derventa, baš taj deo tu, jako su teški ljudi. Oni prvih sat i po šta god ti radio, oni moraju da te ošacuju, da te snime, da vide da si ti neki tuš koji je došao da pokaže svoj Rolex na ruci, što mene naravno ne zanima u životu. Doći mi do materijalnih stvari kod tebe, to je jako bitno. Ne zanima u životu, nego kad oni vidu tebi tu iskrenost da si ti zaista tu doputovo, ne samo da uzmeš pare, nego da se oni provesele, da izgineš za njih, onda će na kraju da ti daju 500% energije, ali prvih sat i po je totalni problem, dok ti ne otkraviš te ljude. To je jako bitno. I tu se na kraju i nađe rešenje. To je ovako i možda malo i po unutrašnjosti i preko i svuda. Postoji taj moment upoznavanja tebe sa njima i moment da li će oni tebe da dožive kao nekog tu koji je došao se puva ili koji je došao da od srca njima da. Oni kad vide da ja to radim od srca, tu imamo rešenje. Ali bilo recimo tamo u Ciriku kod ovih mojih drugara koji ja i dalje pevam u Face klubu, na primjer, gde sam pevao sa MC Stojanom. I sad MC Stojan, u svoj poštovanju, momak radi to što radi, ja sve poštujem, to je isto razlog uspeha, sve poštujem, ti si napravio bre karijeru, druže, imaš milijonske preglede, a ti vera, praviš pare, druže, koga briga, ti koštaš 10.000, kapa dole, da li je to ono, da li je to ono, i sad ja sam sad to osetio to na svojoj koži, ti možda prozivaš takve ljude, ali izađi ti prijatelju prodaj, jeste po 30 franaka prodaj 500, 600, 700 karata. Uzmi 10-15 hiljada franaka za sebe. Da, pogotovo što to dijaspora voli. Ali prodaj ih, prijatelj, ja ih ne bi prodao 20. Nemoj da se lažemo. Treba čovjek da zna gde i kako je. Sad te MC da nastupa na nekom splavu ili nekoj kafani ovde kod nas, da bi možda 20, ja bi prodao 42. Tu bi možda čak bio i bolje, ali ja to je tamo njegov teren. Sad to što ja da pevam, kao mi sad pre njega. Kao sad. Sad ću ja da podsepam, vidim masa kao bila najava, ja i pevačica moja, ne znam koja sad bio. Slagaću te, krećemo mi sa nastup, ja jedna, druga, treća, oni moji miksevi, sve ovo, mene gledaju kao tele. Možda ništa? Prate, ništa. Tajac, možda sam za 2-3 pesme nešto kao malo ih pokrenuo. I sad kaže meni ovaj moj drug, ajde, kaže malo pauza, kaže sad će, kao molim, pusti priču. Sad će MC da izađe. Kad je MC tad u to doba izašao, tad je bio najpopularniji. One svoje iz sedmog reda dolaze u prvi red, on, ti ja, a one, haos u gradu, ti ja, ja ne znam ni koja pesma, oni iz sedmog reda dolaze u prvi, hoće da se podave, da se potuku, publika peva, lom, ja došao tamo, onaj Šankić kod ovog drugara što drži klub, prete, neko, mogu ja da ne izađe drugi blok, molite, neko, bez sujete, bez ničega, nema, znači čovjek me je progutao, ja to pamtim i dan danas, jer jednostavno, eto vidiš, čovjek koji možda nema sa muzikom neke veze mnogo koliko i ja spoznajem muziku, čovjek me je pocepao, znači bukvalno pocepao me kao papire, to i kapa dole, i ja sam taj koji ću uvijek da priznam, svaka ti čast, eto ja sam posao odradio još malo, oni su posao bili kao malo raspoloženi, ali generalno... Malo ih je on otravio. Ma smešno naspram toga što je on uradio, eto.
Dešava se, znači, i kod tebe, to je neverovatno. Te, jako retko, eto, to je jedan baš autentičan primer, ali generalno, eto, vidiš, svakom se desi. Kad si već pomenuo to za te materijalne stvari, eto, tako bi ljudi rekli, znaš, ono, kao, gde mu je Rolex, gde mu je neki besan auto i to, kao što smo rekli, videli su najavi, ti si s Ferrarijem došao, ćemo mislim ljudima, šta je Ferrari? Pa, brate, rekao sam ti malo pre da sam spao sa Fiat Una 1.3 dizel kad smo ja i ti spali. Čekaj, to ona gradska priča, znaš, kad je bila korona, kao Nemanja kao uzu se i ćenta da vozi glovo. To je to. Ha? Nemanja je za vreme korone mogo da uzme mnogo više. Ali nećemo sad o tome. Nećemo o tome, a? Pa dobro, gotovo ne možda nas kazne više. Znaš što, brate, znaš kako sam došao ja do toga? I imao sam ja neki svoj autić, neki ja sam alfista, inače ja volim alfe. Ali generalno, uzu sam... Ovo je isto smešno, da se nalažimo. Alfa, alfa je bila, alfa ko alfa, alfa je riknula bila. Standardno. I meni se desi da... Majstor ti dao se i čenta za zamenski. Ne, tata mi je dao. Zato što on više ne može čovjek da vozi. Čekaj, to je Čaletov si čenta. Dobre. Top priča. I ja sam ovaj... Znači na točkovima dotiran iz bora. To je bilo tad prinudno rješenje da sam ja morao... Iste sekunde da reaguje, nemam kola, nešto, hitno žurim, ja kao, daj rekao tata auto da se malo vozim dan, dva. Ja se vratim nekako, ne znam ja, meni je to tako leglo u tom momentu. Ja od tog momenta sam njemu, naravno, rekao, ja ti više ovaj auto ne vraćam, ja sam toliko u relaksu njemu da ti ne mogu opisati, ne znam kako, imam poseban osjećaj u tom autu, da li sam ga vozio kao klinac ili, ne znam, ne umem da objasnim to, ja ne izlazim tog auta, 30.000 sam prešao. Znači, ja ne znam da sam ulje zamenio jednom, bukvalno, ništa. Auto ide, pali na pola, da trećinu ključa pali. Auto je spektakl, brate. Veruj mi. Druga stvar, ti ideš toliko relaksiran kroz dva. Da će neko te udari, da će neko... Baš druga to. Nećeš da se parkiraš. Da, staj da hoćeš. Ja ne mogu da objasnim ljudima taj relaks u glavi. Svi teže nečemu... S druge strane, brate, drugačiji si. Ja sam s tim autom, generalno, meni ljudi mnogo vole da vide. Da ne kažem da sam... Kod X Sport isto tako ude nekim hotelima ono gde su pravili da li je to... Jel isto ideš se u Čentom? Pa normalno, u Metropolu sam zamolio jednog malog drugara futbolera da mi ostavi mesto pored onih njihovih besnih auta, tačno da budem drugi do onog tamo što te dočekuje kao ja parkiram auto, njemu ništa nije jasno, čovjeku ja dolazim, oni se smeju, to ide turaža auto, to ide bam, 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 to ide gaz, to ide potpisivanje, drugačije, brate, ljudi vole to, znači ja ne znam više to sad kao... Ja, ko ima koji Rolex, ko ima koji, mene to, ja brate se odem u Vajkiki kupim majice, znači želim da budem drugačiji na neki taj način da pokažem ljudima da nije sve u tome. Ne, ti si Meka i Medina za futbolere, ali ja mislim, znaš, oni ono, ceo život u Grantinu, ti dođeš, ti ih razglaviš. Brate, da li ti znaš koliko oni vole tog Ferrarija, da je u 7 ujutru kad se završi svirka, oni jedva čekaju da prođem ja pored njih, da ono, oni prođu sa one rampe tamo kod Juge, prolaze rampu, ja parkiram ispred rampe, ja potpisujem auto tu, oni se smeju, to je spektakl, brate. Znači, Ferrari je spektakl. Pa, brate, Ferrari je isplatio sebe, znači, najmogući kako način, brate, Ferrari... Pa čekaj, Ferrari ti dao ti tata, znači, on je bio džabe, pa je bio džabe, tako da? Ferrari je bukvalno, ono, bukvalno Italija auto, znači, ja ne mogu ti opišem. I ljudi me vole u njemu, ja ne mogu ljudima da opišem da ljudi vole, pri žene vole da me vidu tom auto, zaribljivo im je to. A, voli žene. Pa, brate, mislim, vole da me vide u tom auto, došao sam... Ali vole da sednu, ali vole da sednu, to sam te osim kažem na mesta. Malo mi bude to baš tegnuta priča, pošto ne može ona kvaka da se zalepi, a ne mogu ono kurblu kad je vruće, brate. I prljav je, brate, nikakav, ja tu, brate, ono, za treninga bacam one sokove, bacam one proteine, znači, užas, auto je ono... Ali to tako se opušteno osjeća, ne mogu te pisati, majke. Kaži mi, što se nastupa tiče, čije su one ideje koje eto, na Instagramu, na TikToku, sad već da imaju po milion pregleda, merdevine, varenje, stolice, traktori? Počelo je sve od Ferrarija. Evo, Ferrarija počelo. Sve ni mojim drugarom rešio da auto stavimo u perionicu, da stavimo onu belu penu i da zalepimo Ferrari znak na ono gde piše Seicento. I sad kao brišemo auto i sad kao dolazimo do tog mesta gde je taj znak i sad na tom klipu piše u kolega kako se avanzovalo, kako se napredovalo, kakav je ovo auto. I vidim ja taj klip, jedno sto i nešto hiljada pregleda, vidim ljudi vole. Da. Vole bre da si drugačiji, vole. Sad kao ja sam nosio neki sat, ja sam besan, ja sam mangup, ja ne znam, ja lično da odem na svirku, da mi pevaš dođe sa nekim besnim satom, da ja mu ne bih dao dinara, realno. Imaš, šta će ti? Pa ne, nego jednostavno mi je to nekako, drven si mi sa tim, ne sviđa mi se, ja to nikad ne bih uradio.
šta god da imam u životu, a čiji je traktor, znaju da nisam... Čiji je traktor? Interesuje nas čiji je traktor i otkud ti na traktor? Pa traktor ti je isto ideja kao i Ferrari, da došao sam kod prijatelja jednog koji je prilično imućan, koji je jako uspešan i on je njegova supruga, ljudi rade ozbiljan biznis, ali eto vole tako da odu negde van grada da se opuste, zato što je ljudima dosadno sve isto, dosadno. Više kao mi smo fancy, ljudi su otišli tamo na svoje imanje da naprave sebi neki guž za 20-30 ljudi, i ja u momentu, to sve mora da ti padne u momentu, to što je gledano mora da ti padne u momentu ideja. Ja vidim traktor, vidim tu njegovog tatu, vidim tu malo neke ljude koji bi znali da upale taj traktor, daj neko da napravimo klip, sad ćemo neko da razbijemo one reelsove na Instagramu, daj da okačimo to. Pošto sam vidio već na Ferrariju da će to da ide. I kako sad, rekao, aj snime me. I oni uzmu, snime me i ja sad krećem za mog brata, za prijatelja, jedna pesma dolazi sad, dolazi Ćale od te devojke, kao, ali imaš ti prijatelju položeno, i ja mu kažem, ma Brozero, ali imaš ti položeno, sad ide taj naglasak, sve se to nekako spaja u jednu spontanu celinu, ja njega grlim, kreće pesa, penjemo se na traktor, ljudi, a, ludilo, pratioci, komentari, milion, to je to, ljudi vole da budeš drugačiji, ja sam drugačiji definitivno i svoj sam čovjek. Mogu ljudi da pričaju, znaš šta, ti praviš budalo od sebe, ono, ja do sada to nisam, ne gledam to na taj način. Ja to gledam da je to zapaženo, da ljudi vole da vide nešto drugačije i da budeš mimo tih klišeja, mislim. Meni je najupečetljiviji ipak ove merdivine i aparat, gde si našo, bre, čoveče, aparat za varenje, bre, objasni mi, bre. Pa aparat za varenje, to su malo u kafani ne vode eksperimenti, sad ja i gazda, on voli tako isto da malo eksperimentiše. A to je, znači, da, ja, da, sve ja razumem, ali odakle... Eksperimentiše, onda je posle svašta nešto smišljao, onda sam već video da ću da odem u ekstrem, baš da ću baš da preferujem. I nisam teo, zaustavio sam se u momentu da ljudi shvataju da sam ja ipak neki pevač, da nisam samo klovan, čoveče. Znaš, baš sam počeo da preterujem, pa sam se zaustavio malo, ali dobra je fora kad se ono... Dance with the Devil i to, da. Ja sam tu foru isto smislio, to da... Ovaj Lukas je napravio onaj kao mix koji svi kopiraju, ali ja sam opet dodao nešto svoje u celu tu priču. Ja sam ljude naterao da pale one bliceve na telefonima, to je moja fora i posle su svi tu foru naravno prekopirali. I onda gledam gde da se popnem, da budem što više u kafani na što većoj poziciji, da mi ljudi vide. I onda je njemu palo na pamet i onda sam ja njemu kroz šalu jednu svirku rekao, čoveče, gde su mi merdevine, ne vide me ljudi. Meni je to u stvari palo na pamet. I čovek mrtav ladan u sred svirke spontano opet donosi tri konobara kroz masu ljudi merdevine, evo ti merdevini. To je u tom momentu spontano bilo. Legu. Posle smo par puta ponavljali to i nije to kad ti ponoviš da ti puste. Ja sam posle snimio traktor još jednom, ljudi ne gledaju to toliko. Ako ovo bilo 650.000 pregleda, sledeći je bio na 50. Nije to više tako zanimljivo. Moraš tamo nešto da smišljaš. Ta fora prvi put s merdevinama je bila autentična, posle sve je bilo aj sad budi ovo, budi ono, ne možeš. To je preterivanje posle. Moraju u tome da imaš meru. Ajde da pomenemo sad malo i autorski rad, imao si tu onako fino. Ja se sećam prva pesma, to je Santo Domingo i to je bila, se zvala Neverna, mogu da se setim da se ne sećam? Jeste, da, to sećam sam tato, mislim da će budem Vlado Georgijević. To sećam, teo si da budeš pop pevač, sećam se. Frizurica neka, gledaš neku sliku s nekom ribom pa se nešto namršte. Pa sam tužan, pa sam ono, ja, pa to je generalno, to je taj moment dok ja nisam znao šta sam ja zapravo, mislim. Tako ja i danas, što se autorskog rada tiče, ne bavim se time pretarano, zato što mi ovako... Si digao ruke sad totalno, to stavim biti. Ide mi super, brate, ovako, trošim na neke druge... Arena ti je pala u drugi plan, znači više ne razmišljaš o arenu. Arenu ćemo da napunimo, to sigurno, imamo mi dovoljno ljudi za arenu, tako da... A kaže mi, kako se desio duet sa Šakom, to je jako bitno. Pa tako što su mi u klubovima bili prilično, što se kaže, onako zastupljeni, a Šako... Jer tek tad, ono, mislim, on je naravno bio i tad poznat, ali taj klubski deo njegove scene nije toliko bio izražen i sad ono jednu noć su gazde pali na pamet, ajde da vi zagrijete ljude pa da peva Šaku. I tako jednom, drugi put, treći put i mi smo se naravno tu zbližili. On čovjek zaista ima autentičnu energiju. Mnogo hitova pre svega, nema šta. Nema tu šta kapa dole, ali najviše se divim ljudima koji imaju 50+, koji me nijednog sekunda nije došao da zeva, da ovo, da on je stalno u nekom gasu, isto bez ikakvih opijata, što se kaže. Ja sam tu video veliku sličnost njega i mene, zato što je čovjek potpuno prirodno lud, kao i ja. Znači, bukvalno ima energiju, ma nijednog sekunda ti da pričaš sa njim, neće ti biti dosadno, neće ti reći, spava mi se, ovo mi je, ono mi je, ma čovjek je non stop izmišlja fore, lupeta,
stalno neki cirkus. I to je sjajno, onda smo se skapirali i onda je tako jedan nastup, drugi, treći nastup, četvrti nastup i onda to zaživelo, zagotivili smo se i onda on, ajde da ti ja pomognem, ajde da izabereš pesmu, onda smo čuli neku pesmu, ajde sad tu pesmu da probamo, da snimimo i tako smo i krenuli. Pesma po tvojim nastupima bila jako bila, dražena. Bila je super, da. Pevaš dan danas ili ne pevaš? Pa više on peva nego ja, pravo ti kažem, jer ja nikad nisam želao da idem korak dalje, ali mi je bilo lepo ovako. Zadovoljan sam onim što sam postigao, nisam ni želao da idem dalje i onda ne pevam nešto specijalno svoje tu pesme. Je, znaš, tu je nikad bilo se ne zna, ali generalno kažem ti, kad sabere... Tu si Cindy ubacio u spot, to je kao bila fora da je Cindy. A to je on malo, mislim, svaka čast je ona devka izašla nam u susret, ali to je već on počeo malo da previše fantazira kod toga i onda daj mi harmoniku, daj mi ovim, samo smo malo ugušili tu pesmu time. Da su po meni ostavili to bez toga, da su malo ubrzali samo pesmu i ostavili tu harmoniku da ne postoji, bilo bi bolje. Po meni, ali dobro, sad nije ni bitno. Dobro, znaš, meni je bilo to mnogo smešno, znamo svi kako se šanko šminka za spotove, pa smo čekali i tebe našminkanog. Dobili smo te našminkanog, Nemanja. Tri tone šminke, pa kao znači da, pa onda daj harmonike, daj kupo salatu, daj evar malo, mislim, to je bilo svega strašno. I onda posle toga dolazi pesma Kršim lomim, to si snimao spot u Dubaju, da, tu si onako, a? Tu sam jedan od prvi koji sam ispraštao tamo, zato što sam ovaj prvi put otišao u Dubaj pre baš dosta godina, kad je ona Burj Khalifa bila tek na početku. I tu ima zanimljiva priča, kako sam ja dospio iz nekog lokala od 15 kvadrata prvi put da čujemo, u Dubaj, kad niko nije otišao. Čovječe, neka svirka dinara nismo uzeli u toj svirci. Da smo podeli po 5 evra. Pokoli došao neki lik, kaže, brate, hoćeš ja te vodim u Dubaj, ovo ne... A ti znaš te pijane priče, kao da, svi te vode na kraj sveta. Reko, druže, dinara nam nije dao tamo čovjek. Međutim, ono, vidim ja još ono, kao gospodin, delo je, kaže. I sad ja, nemo, aj važi, brat, čućemo se, ovo, ono, kao, zvoni meni telefon posle 5 dana. Znaš šta je, javit ćete se neki moj prijatelj u vezi onoga. Čovjek me stvarno zvao i ja nisam tad išao avionom nikad u životu. Ja nisam seo avion, ja nikom nisam javio da idem za Dubaj. I stvarno on kupio karte i ja kad sam ušao u avion, to mi je bilo prvi put ušao da uđem u avion, to je bilo tamo 15 godina. I onda sam počeo da zovem roditelje, ej, idem u Dubaj, polećem, kao idemo. To je bila euforija, silazim dole na 10 traka. Znaš, znači, ipak je ispoštao priču, čoveče. Čovjek je ispoštao priču jedan kroz jedan, mi smo tamo bugovski prošli, ludnica. Više puta si bio posle. 14 puta sam posadišao. Znači, hvala mu, to je bilo nevjerovatno. Svetski putnik iz Bora. A najjači osjećaj je bio kad sam sletao za Beograd. Iz onih oblakodera, kad sam sletao, u stvari kad sam video koji je ono Mars tamo naspada nas. Nevjerovatno, mislim. To, e, znaš što želim da te pitam? Tamo se osjeti, sad svi idu, već sad to više nije tako zanimljivo. A i Beograd se prilično izgradio, sad je to sve moderno. A dobro, nije i dalje kod Dubaj, nemoj da se lažemo. Jeste, ali pre 15 godina je bio feeling da ti sletiš odande ovde sa tih 10 traka ovde u ovi naše dve i te puteve koji su tad bili takvi. Mnogo je bilo zanimljivo to. Nikad neću zaboraviti taj osjećaj, majke. Znaš što mi interesuje, pamtiš možda, aj sad ti si tu godinama, ali trenutno i bude. Na koju pesmu najviše uzmeš love, bakšiša? Šta je ono što prolazi? Znaš šta, u zadnje vreme, realno Baja Malik Ninja. Realno, mislim, čovjek. Svi su mi neki ono Srbi, ljudi, ja jedno što nisam taj tip. Ali ljudi to vole, doduše Baja umetnik, on ima i ljubavnih lepih pesama, ima dosta pa to pesma, da kažem, traži se Ptico voli, moja bijeli... Samo jedno srce voli koje prepeviš, to je njegova, pesma, da. Ptico moja bijeli labude koja veze ljubav na to. To nisu nacionalističke pesme. Genijalna pesma, da, ima milion pesama koje uopšte nisu nacionalističke, ima dobre fore u tekstovima, opet je autentičan, ima zanimljive tekstove, nisu to samo nacionalističke pesme. Ali generalno mi smo svi jaki Srbi, mi smo ludilo, mi smo ovi, ljudi se na to pale, ja se uopšte ne palim, to ja ne bih doporučio za sebe lično u životu, ali ljudi vole i ja to naravno... Sve pevaš? No, kaži mi, imamo Padobranca u studiju, to moramo poslijemo zabeležimo. Kaži mi... Pa taj Padobranac je moj fan, naš brat. Kaži mi te gazde fanovi, tako zvani. Jel daju oni bakšiš, to me interesuje. On daje bakšiš. Nemoj sad što je tu. On daje, on voli da. Nekad ovako, nekad onako, ali i... Nekad ovako, ali nekad se zna. Čovjek je borac, svaka mu čast, tako da... Znači daje, a? Pravi gospodin. Dobro. Daje i meni, pa da vidim neko koga više voli. Čekaj, evo ga, pokazuje koga više voli. Pokazuje. A, eto, vidiš. Pa pazi, 11. si emisija, prvi put je došao sad. Ba, dosta je jasno čoveče, koga više voli. Eto, vidiš, došao je gazda kluba, čoveče, moj fan, pa to je nevjerovatno. Nema na svetu, majke. Nema na svetu. Pa vidiš da sam bre jedinstven čovjek, šta ti kažeš? Najveće beogradsko. Hvala ti, brate, hvala ti. Znači, hoće i gazde da se otvore u nekim situacijama. Hoće, pa ponekad.
A kad... skukali nekad, na primjer on lično, evo, za to, kuknjavica uvek, jao bilo slabo za veče. Za dogovor je kuknjavica uvek, ali opet kažem ti, oni tu nadomeste, to i oni i ostali gosti, znaju oni da će Nemanja da se snađe, pa ne mora to da bude mnogo skupo. To, ti, to je recept koji traje, zato i traje. Uvedi ga malo, Niki, nekako ga uvedi, mora da se snimiš. Uvešćete. Dobro, Dragane, eto viš, lepe reči. Eto, idemo i live, pa nema šta. Impon je, brate, stvarno. Ili imaš sad neku pesmu na kojoj ti je, ne možda je pevaš više? Kao, brate, ovo više ne mogu, pevam je godinama, tu mi je. Brate, ne mogu da pevam, dušu više ni ne pevati Bahari Džinović, one stare neke, to mi je više. Ja ne pevaš više uopšte ništa. Pa slabo i traže više, ono, generalno to su sve legende i muzike sve, ali više bi je stvarno ono, tipa ponoći, jer ono sad ono, svi smo kao... Smolilo te već. Snimili su, sad svi odjedno vole Tomu, čuj, Toma je legenda, bre su to godine. Bio i pre toga, tako je. Pa, tako je, takih pesama ima, prosto je neverovatno da ljudi nisu prepoznali Tomu Trakovića pre ovog filma. Film je sjajan, sve je super. Sve stoji. I uspešna je priča i svaka čast, ali sad odjednom pevamo svi za Ljiljanu, čoveče, to je hit 50 godina, mislim, znaš. I onda me nervira kad mi sad forsiraju da mi traže to, a to je hit 150 godina, mislim, to je takva pesmetina. I sad kao ljudi nisu znali da je to baš tako, zbog čega je to. To onda nisu pravi bojeni. Slažem se s tobom. Realno. Dobro, ajde da kažemo, je bilo i sreće, hvala Bogu, neki ljudi su i ono krenula eskadalija se vratila. Meni je zbog tako, toga drago. Ne, super je zbog to. Zbog toga mi je drago. Super je to, mada kažem ti, pravi bojemi to naručuju već 100 godina. Ali opet stvorili smo neke nove prave bojeme, vratile su se neke pesme koje nije više samo te bre, ludilo, Rolex i kuća, brate, ovo, nije više samo to, sad se malo vratilo i to neko vreme neke kulturne muzike. Šta voliš? Šta je tvoje? Ja volim heavy metal, brate, ja sam heavy metal. Zvarno slušaš heavy metal? Da, ja sam heavy metalac u duši, brate. Volim Metaliku, volim... Nema, otišli smo predlegi. Da, brate, ja to slušam. Evo, krenuo je smeh u studiju. Ja to slušam, ljudi nemaju pojma, ja to najviše volim. Ja sam heavy metalac bio cijelu srednju školu. Stvarno? Sve pesme Metalike do bio si ćelav kao skinhead. Da, sve, tako je, da, ali sam volao Metaliku do zadnjeg, do Black albuma sam volao. Stvarno? Da, sve pesme na pamet, sve Iron Maiden, sve. To je muzika, Sepulturu sam slušao, Djene, čak i Dead Metal sam slušao, to baš ozbiljno. Ovo baš niko nije znao. To je verovao ili ne razlog zbog kojeg ja imam tu energiju koja mi kažem daj mi gitaru. Ima smisla, deo čoveč. Toga zbog čega sam ja tako energičan, deo je možda 10% to što sam to slušao, verujem. Eto, ko hoće da proba... Ne, ja ne znam zbog čega ti dalje ne verujem, ali u stvari, da, u stvari jeste upravo. Veruj mi da to. To si slušao, da. Kako bi ja znao gde ide riff, gde ide distorzija, gde kako da pustiš, gde... Kad odnjem s nekim bandom da otpevam par pesama, ja im kažem tu mi daj malo, daj mi gna. I onda oni se smeju kako to nisu mi prepoznali ranije, pa eto, znaš, moraš da budeš, da slušaš i Baju Melok Ninđu, a moraš da slušaš i heavy metal, da budeš sa svih strana upoznat sa muzikom, da bi donao energiju ljudima. Kaži mi kad otvoraš večer negdje da onako treba lagano suđi u to, tad pevaš pesme koje voliš, kao, pevam prvih pet pesama, baš šta ja hoću, briga me za sve. Pa nekad, ali generalno više ljudi nemaju strpljenja za to. Baš rijetko, tipo, ja bih stvarno otpeo tipo i Nothing Else Matters i Fear of the Dark ili nešto ili Fade to Black od Metallica, to neće me shvatiti ljudi jednostavno. Neće. Sad ide Žejko Samardžić 2, da budu polunaranjaci, da me nije i tako nešto grlica, da oni odmah prepozni, ljudi nemaju strpljenja u današnjem, ljudi ne slušaju muziku, ljudi se non stop u nekom gasu, po nekim opijatima i nemaju strpljenja više da slušaju tebe kako ti sad njima tu ispevavaš nešto, to je jedno u 500 svirki gde ti možeš da predstaviš ono što ti voliš. I onda ljudi kažu, nema ja pojma, nema da peva. Ja nemam vremena ljudima da pevam, ljudi nemaju vremena da to slušaju. Pričali smo upravo o tome. Tako je. Nemaju vremena da slušaju to. Jednostavno, nemaju strpljenja ni za šta. Imaju samo za ga, daj, brate, ja onda nemam kad ni da ti otpevam. Ja u jednu minutu pevam pet pesama, kako onda ti pevam. To mora da bude urlanje, mora da bude vriska, mora da bude reka. A za svoju dušu... Pritisak, pre svega pritisak. Tako je. Voli ljudi pritisak. I nije to baš tako lako kao što ljudi misle. Ja dođem kući kao naš, imao snage za sve, jako malo spavam, ali kad dođem kući, brate, ja sam kao krpa. Tako da, to je svaki put tako. I opet ja nađem snage kad se upalim tamo na svirci, ali Boga mi, ako misle ljudi da je lako, daleko od toga da je lako. Pa, kad tebe čovjek gleda i kad ja, evo, ja znam dosta, evo, i ovi ljudi ovdje znaju svi tvoju karijeru, jedna velika kapa dole, ja da sam na tom mjestu, da sam toliko u noćnom životu, ja bi se penzionisao. Ja bi majke mi
Pa evo, išao bi, vratio bi se da naj razgovor u Maxi Discount. Kažem, neće to još dugo da traje, povući ću se odjednom. To da, ali traje već dugo, svaka ti čast. Traje dugo, ali je, kad još neke krucijalne stvari rešim za porodicu, ja ću samo tipa kroz neku godinu, ne mogu sad da kažem da li je 2, 3 ili 5, ili 7, ali će biti odjednom, samo ću nestati. Ma da nestaćeš možda se sene, ali mora da budeš tu za te prijatelje, ti, imaš, ti, da, sad, ti da, sad već imaš ali mnogo... Ali ću više da se pojavim kao gost. Dobro, ti već imaš krenuo, mnogo ljudi, koji, ti si raširio svoj posao toliko da imaš mnogo ljudi koji te zovu na privatne zabave, proslave, jest, rođenja. Ali, ali i tu bi našao neko ko će da peva, a da se ja pojavim tu, čak i bez finansijske nadoknade, da dođem da ispoštujem te ljude, ako baš hoće mene i, mislim, ima mnogo ljudi koji hoće baš mene, jer to što ja radim ne može niko da im zameni, iskreno, i onda ovaj, gledat ću da nađem nekog da bude sličan meni, a pitanje da li. Još uvek ga nisam našao, iskreno. Jel imaš pojma, ali si nekad vodio beleške, koja ti je bila godina onako da si imao najviše tezgi? Da li je istina, ja, brate, moram da pitam da jednu stvar. Iskreno kažem, svake godine imam sve više tezgi, svake godine sve bolje prolazi, kakak god je kriza, svake godine mi se... Da li je istina gradska priča da je Nemanja Sletović jednom danu radio 3 tezge? Ima tu akcija, pa tu i... Pa ima tu i po 4, ako ćemo... Pa ima i po 4, evo. Znate, jednom sam pevao da čujem. Da čujem. Jednom sam pevao svadbu dvojici likova koji su preozbiljni, bukvalno ljudi su nekako u milija. Ja sam u isto vreme zakazao svadbu obojici, a pojma nisam imao kako sam to izveo. Dobro. I kako sam ja uspeo da to zakažem, ja nisam imao hrabrosti, nisu su me otkinu glavu. Da ja otkažem, otkažeš jednom, da otkažem jednom u njih, tu bi bio veliki problem. Gde su bile svadbe? Pa srećom bile su blizu, jedna bila tu na Ušću, a druga je bila u Interkontinentalu. Ja sam pevao 2 svadbe u isto vreme. A, ekskluziva. Čoveče, veruj mi, niko to nije primetio. Kako? Ne znam, na jednom je bio gost i Adil, a na drugom je bio još jednog pevača sam ja poveo, pa sam ja tu trčao s jedne na drugu, pa malo ovde, malo ovde. Kako to? Evo, verujem, ja sam svetski rekorder, ja to kako izvedem. 2 svadbe si odavljeno. Dobre, i to preozbiljnim ljudima. Života ne mogu. Evo, prvi put ćemo života. Neverovatno. Svi radimo duple. Ma neverovatno, ja sam to ispeglao, ja kad sam došao kući, ja sam počeo smijem kako sam ja ovo uspeo, da li je neko bio na mojoj strani od ozgo gore, kako? Čekaj, je li neko izvalio, ali te pitu? Ne, ne, ne. Kraj tezge. Oni se posle ubili, evo, peva Adil, ja bežim ovamo, posle tamo peva taj moj drug, ja kao otišu do WC-a. Čekaj, ali ti bio neko doušnik, kreći sad ovamo ili to? Bilo je, naravno. To. Sad kreni, tražio te mladoženje i to idemo ono. Ajmo, kaže mi rekord u danu tezgi i tačno dešta. Pa bilo je sigurno 4. Da, odem negde, jedan bend da dođe, ja tamo 2 sata, pa odem na drugu, pa odem na treću, na 2, 3 sata, pa odem u klub, pa iz kluba odem na after. Ima to, bilo je to, uf, pa to je bilo... Svaka ti čast. Sovarate. Ej, bre, uđavo. To su stvari koje niko ne radi, koje niko nikad nije radio. Ja odradim duplu tezgu, ja odradim svadbu pa klub. Ali niko nema ni hrabrosti to da radi, to nije uopšte lako. Veliki je stres to. Nije sad to samo da ti izdržiš što se pevanja tiče. To je stres. Kako ćeš ti sve to da izvedeš da se niko ne naljuti? I da to sam teo ti kažem, čoveče, na tebe se niko nikad nije naljutio. Ne znam kako je to, zato što da vide da sam lud, da sam nenormalan, da imam šelju, da sve te ljudi ispoštujem. Nekad se desi 5 ljudi koji ne možeš da odbiješ ni jednog. Nema odbijanja i to je to. I onda... Pa šta nema odbijanja, čoveče, bre? Ajmo svi 5. Kako onda može 5? Pa ide blokić sat vremena, jednom sat, drugom, pola sata, treće mi to, ti je to. Jao, pa je, evo, ovo je najjače, ovo nisam u životu čuo, ovo je najjače. Pa kod mene mnogo stvari u životu nisi čuo, zato to i traje toliko. A, brate, kao 5 ljudi me traži, moram sve da ispuštam, nema tu, a? Šta ćeš, brate, ali veruj mi, oni zbog toga se ni naljute, zato što vide u meni iskrenu želju da oni svi budu zadovoljni. Naravno da je dobro, ti si čovjek koji stvarno ih sve ispuštuje. Ali veruj mi, nije to više ni džep, to je najviše zbog toga da ti ljudi budu zadovoljni. Jer od tih 5 ljudi jednom nećeš uzeti novac za to što si došao, sigurno, ili dvojici. Ali će znati da si pokazao voljni momenat da budeš tu. E, to je najbitnije. I najbitnije od svega je kome god da radiš, šta god da radiš, da li je to 1 dinar ili je 1 milion eura, ti radiš maksimalno. Radiš od A do Š, u gas, ja nikad u životu nikoga nisam otaljao, nikad u životu. I to je recept za uspeh. Eto, savjet za mlađe kolege, kogu god da te plate, ako si već pristao prijatelju, idi i odradi to muški i to je to. Da je više ljudi kao ti, pogotovo što ti kažeš mlađe kolege, brate, toliko su postali pipavi, brate, to nije realno.
brate, imam 42 godine, evo i dalje ne vidim ni blizu da će neko energetski da me savlada, da će neko da odradi posao bolje od mene, da se više potrudi. Možda će bolje da peva. Sigurno će bolje. Ma to se... to je najmanje bitno. Razumeš? Ne vidim nego... Kao što sam ti rekao u sredini. Ko će da sedne, da te zagrli, da ti otpeva. Pa da izgine, hoće sad atmosferu, bajmo sad se penjimo na stolicu. Eto moj gospodin, moj fan, gospodin Filip. Tako je. I masa njih koji god vidi mene, oni hoće, oni donesu tu stolicu i sad... Hajde klovnu penji se, ali to nije baš tako, oni vole tu atrakciju. I ja ću da se popnem, bre, nemam razlog da se ne popnem. To traže ljudi, to plaćaju. Ja hoću da ti kažem, uvek je svake sezone priča kao, znaš, a dobro, kao Staletović tu 100 godina, pusti njega i svi se vrate na tebe. Znači, svi nema neka trika. Neka dođu svi pa neka probaju, ja kažem, izvolite, evo. Ja ako ima bolje, ja se sklanjam. Tako je. Izvolite, evo, Bina, evo, ja sam kogu dođu kao gost na svirku, kažem, evo ti 15 minuta, izvoli, evo ti moj, ja ću te najavim kao kralja, nemam sujetu, izvoli. Savladaj me, budi bolje od mene. Ja sam dosadio ljudima, svakako dosadio poznacima navoda, ajde vi odradite to umjesto mene, ja ću kad dođe neko radio bolji, si... da mu skinem kapu i da kažem, e, došao je bolji. A što kaže Novak Đoković u tenisu, kaže, oni hoće da me pobede, ali jednostavno se kaže, ne dešava. Neverovatno. Tako je. Tako neverovatno. Ti si čovjek koji je odradio sve klubove, jedini koji iz klubova. Znači, ti si čovjek koji je odradio Acapulco. Acapulco je bio klub, da se razumimo. To je preozbiljan jedno vreme. Tako je. Ti si čovjek koji je radio teatro. Šta je tu još bilo od klubova? Aj sad, ne mogu da ne setim to, već ima 15 godina. Nije bitno. Svi splavovi, naravno. Svi splavovi. Mistik, Hipnotik. Svi klubovi koji su bili, svi, tako je. Cinema. I čovjek koji je odradio sve kafane. Jedini. Jedin. Evo sad kad malo bolje što kažeš. I ko to tamo peva? Prva u Cetinskoj što je bila. Sa Filipom. Njegova, Filipova omiljena. Tako je. Ko i nikad peva? Ne preželjena. I jedini si čovjek, da se razumemo, to je malo na njima na dušu, znaš. Svaki gazda ima malo sujetu, znaš, nemoj ovde, nemoj onde. Ti si jedini koji je peo sve, čoveče. I to je isto baš teško. Jel se svidio? I onu moju, i drugu kuću, jest, i kod samo peva, i gradsku kafanu, i tarapanu, i sipa i ne pita, i staru pesmu, sve. Jeste, ali to je recimo nešto što je meni dosta života se pokidalo, jel... A sad kad možeš dve svadbe u danu, dođeš, šta je ovo? Dođeš u Zagreb recimo da pevaš, oni si isto kolju, možeš ovde, ne možeš ovde. Ja kako sam uspio sve to da pomirim, verovatno zbog cene, jel sam opet imao svoje goste i opet nije... Na, ne verujem. A ne znam ja kako, ali nije lako. Moraš veliki diplomata da si ti bio jeftinije od svih njih zajedno, nemoj da pričaš. Moraš veliki diplomata sa... Pravio si posao, razlika je. Pravio si posao, praviš i dalje. Možda ti znaš odgovor, ja ne znam kako je sve to uspjelo. Da ja utorkom budem ovde, sredom ovde, četvrtkom ovde, petkom, čovječe, šta sam ja sve radio, utorik, kad ti se sagledaš, čovječe, pa... Da nismo ovako popričali, ja ne bi imao pojma šta se... Kakav film Toma, bre, čovječe. Pa mogli bi, brate, kad bi spojio ceo moj život i mogli bi... Ne, ali evo sad... Evo, brate, uzmi da... Da li postoji kafana u Beogradu? Ne znam, jesi pevu Sokačetu, ali nemam pojma, vjerojatno je, pa to ti daš. Pa nema čovjek gde nije pevo, brate. I dan danas pevo, brate. I dan danas me zovu da složimo datum, ja nikako da uspim da posložim sve. Znači, apsolutno ne postoji kafana. I zovu non stop i dalje i nevjerojatno. Mogli bi da snimao film, to vidiš, ti sad počeo da se baviš ovim, lepo ti ide. Sam mi se snimao film, što bi bilo zanimljivo. Ne, ti si stano... Mogli bi da se naplatimo da više se ne bavimo muzikom i ti ja. Živopisno, jedno lično, znaš. Svaka čast. I mislim, znaš kako, to je ono što smo sad, se vraćamo negde opet na početak. Ti opijati taj, ajde alkohol manje više, ali opet da, ali sve ostalo je preko ja, isto, znaju ljudi, ali sam pričao nikada u životu, nisam probao nijedno pijet osim alkohola, alkohol konzumiram zato jednom nedeljno. Znaš, tako imam taj moment, pa, jednom nedeljno. Svako može da se oposti na neki način. Tako je, ne mogu ništa drugo. Mene to ne opušta, mene to usporava. To mislim da je taj odnos sa gazdama jako bitan. Ljudi vole, bre, kad je neko predan, ti si predan. Ti nisi došao nigde da, znaju i ja isto tako radim. Ja sam predan posao. I veliki radnik i vredan i... Jednostavno. To ono što kažem što te drži kad dođeš mrtav umoran i ovakav i onakav da u stvari nikad nisi došao da otaljaš. Došli su ti ljudi, znači kako sad ti da dođeš tu i da sad kao da balaviš tu nešto, da razlačiš pitu, ne možeš to da radiš, jednostavno to je za mene vređenje tih ljudi koji su izdvojili to veče da dođu baš tebe da slušaju. To je to. Neprijatne situacije, hoćemo da pomenjamo, da li su bile? To vidiš, zamisli, duše, ja sam tad, eto, na toj svadbi mogao da doživim, ljudi se breže, tu se nije desilo ništa. To su preozbiljni ljudi, tu ima gomilu gostiju koji nisu... A ti se desilo da si bio iz fazona, brate, ovo kako će završiti, pitaj Boga?
milijardu puta je bilo situacija da, da u pet stolova stoji pet preozbiljnih ljudi koji su i pod naoružanjem i pod ovim, pod ovim. Mislim da sam u suštini, pored energije, najveći mag za to. Kako da tih pet stolova ostavim svima po jednom, još da im uzem i pare i još da svi budu zadovoljni da dođu kući. E to je najveći napor za, za organizam i to je, tad si najumorniji. E, posle takvih svirki mi treba odmor. Često ga nisam imao, ali bude po 3-4 noći da malte ne mogu ni da spavam, ja znam koliko je opasno i ja to već dugo radim, mnogo tu garnitura preozbiljnih ljudi, gostiju, ajde ne govorimo sa kriminalaca, pošto je mnogo ljudi je prošlo kroz moj život i koji više nisu i ni sa nama i generalno su mi svi baš voljeli. Pobeđi opet Gajo to što što oni vide iskrenu želju da, i čak da, da nisi za njegovim stolom, on vidi tu želju ili ti ga lepo zamoliš. Zna da ćeš doći kod njega lepo, fino, ne znam ja kako, mislim, nekad je to nemoguće rešiti, ali ja ga opet rešim. Nekako na kraju se to sve, sad više i nemam te probleme, ali me svi znaju i jednostavno znaju da ću ja na kraju da dođem za svaki sto i da ću svakom da otpevam. Desi se naravno, neko se predrogira ili šta već i dođe i kaže, plaću ti stavim bombu usta, mislim. Da. I takvih situacija, mislim. Ali sve se to nekako reši. Moraš da budeš trpljiv, ne smiješ da pokazuješ znake nerviranja. Sve to tebe troši negde. Negde se to sve skuplja. Negde to dolazi na naplatu, ali najgore je posle 2-3 dana, posle toga kad ti... Kad sve legne, da. Sve legne, kad ti u stvari vidiš šta si ti u stvari uradio, šta si ti uspeo da radiš. Nije to uopšte lako. I to da traje tolike godine, ljudi misle da lako, ali generalno... Nije ni malo lako, nije malo lako. Ja ti kažem, ja evo sad, evo da uzmemo od 2010. godine, 9. nebitno je, i klubove i ovo, ti si sve preživao. Znači, preživao sve. Si i klubsku muziku, i kafane, sve, i vraćanje na klub, sve, i splav, sve. Nijedna seča knezova te nije pogodila. Ne. I to često je... se desi da, da u toj istoj kafani neko napravi problem, kad sam ja to ne napravi. Neverovatno, ali istinito. I dan danas je tako. Jer sam ja s tim ljudima dobar, ja ih odmah zagrlim, odmah kreće neki cirkus s njim, odmah kreće šala. Da, da ne razmišljaju o problemima, da ne razmišljaju da li ima tu nekog da se pobiju sa njim, da ne razmišljaju da treba da bat da pucaju. Nego jednostavno da napravimo neki cirkus, odmah da njima bude zanimljivo, da im dam gaz, da oni shvate da su bitni što su tu došli. Ja odmah njih pozdravljam, sve to bude tako neko mekano prođe, sutradan dođu ti isti ljudi u klub i naprave problem. Neverovatno. Ali kad sam ja tu x puta, ja to uspem da primirim. Svaka čast, svaka čast. A kaži mi, gde si upoznao ovog našeg kolegu u studiju, trenutno tvog fana, od gazde, fan jedan pa od gazde? Pa i on je, gospodin Filip je jedan veliki radoholik. Isto je što njega nije mrzalo da dođe danas da sluša ovo. Jer jednostavno čovjek... A ovo je već čuo sigurno, dosta stvari. Evo koliko je i zvezdi bilo ovde kod tebe, ko su mnogo veće zvezde od mene. Pa on nije došao njih da čuje, nego došao mene da čuje, da će čuti nešto drugačije i zanimljivo. Čovjek je veliki radoholik, nego sam pogrešio. Ko to tamo peva smo se upoznali još ranije? Ja mislim da je bio time out. Ili možda i na time out, a možda i pre toga. A možda i na ambisu studentske žurke. Pa čovjek je to isto, koliko već 15 godina, 10 godina minimum, 15 godina. Jeste, tu je. Veliki radoholik kao ja i tu se mi nalazimo. Čovjek voli da radi taj posao. I on isto u tom poslu, pa što skoro pričali o tome, ne vidi naslednika. Ja ne vidim svog naslednika, zato što niko danas neće da radi. A to je poenta. Moraš da budeš radoholik da bi nešto napravio. Zato i on opstaje tolike godine, jer non stop čačka. Sad ću dovedem novine. Mi sad nije ne sarađujemo, on sad uveo neki novi klub, nešto što ljudi sada vole, klopa, piće. Ali čovjek je tu. Stalno kopa, smišlja, prati trendove, kao što i ja pratim. Zato i opstaje. Ali imaš nekog gazdu ili menadžera, nije bitno koga, koji ti onako, da se sećaš ti sada, ti je prvi dao tu neku šansu ovdje u Beogradu, da je prvi kao... Peđa Drezgić je prvi meni kao individui rekao ti pod svojim imenom nastupaš subotu u klubu Hipnoti kod mene. Ja sam radio pre toga kafane i sve to bilo toga, ali... Tu smo se upoznali, eto. Ali je on prvi video u meni talenat da kaže... Ti, ovo je dan za tebe. Ovo je, ti počinješ sam, evo ti subota, ja sam onda tu saradnju spojio sa... Još jedan put pozdrav za Peđu, pošto evo druga emisija, Vuksa iz Lettingtona ga isto pozdravio sada i nema ga. Peđa je isto radoholik,
specifično na svoj način je veliki radoholik i poznaje u dušu ugostiteljstvo, taj je to i vid klabinga. Doktor nauka je za to isto kao i Filip. Oni su se tu i upoznali, zato su se tu i pronašli i sarađivali. Čovjek jednostavno zna, taj posao mi dan danas vrhunski sarađujemo, to je toliko godina prošlo, ja i dalje pevam. Znači, Peđa je tebi dao prvu šansu. Prvi je dao šansu za ozbiljniju klubsku svirku. Da. On je rekao, ti nastupaš. E, kasnije sam ja spojio sa Nemanjom Pešićem i sa Snežom, jedno su oni meni, i taj njihov band, Deli band je prestao da radi, pa smo mi onda krenuli da nastupamo. Oni su, ja i ona i on smo napravili priču da radimo ponedjeljak Mystic, petak, šta je bilo tu? A hipnotika cijela subotu? Teatro, da bome, a ja sam subotu dao da bude hipnotik i mi smo tako krenuli kao trio da radimo tri dana nedeljno, pa smo to proširili, ljudi su čuli to, to je super zvučalo, bila je super priča, ali generalno Peđa je prvi rekao, ti radiš tu i ti kao ti se pitaš ko će da peva s tobom, ne zanima me, ti znaš da napraviš atmosferu, on je prvi nanjušio to i kasnije se to sve, što se kaže, nadovezalo, ali i uvek ću do kraja života pričam da je on prvi. Nema tu priču. Dobro, i dan danas da pomenemo to da si uvek se odazoveš i na gradsku kafanu i na kartel, bez ikakvog pogovora. I dan danas na vrhunskom nivou. I ovaj novu godinu sad opet pevam kod njega. I prošao sam pevao kod njega. Znači, to je saradnja koja je na vrhunskom nivou već 20 godina. Tako čoveč. Je, ne, to nevjerovatno. Svaka čast. Eto viš, ja nisam znao to. Ja sam mislio da su negde Kalaba i Filip Jovanović neki tu, znam da si ti posradio sa njima. Njih Peđa, ali oni su posle... Znači da, Peđa je prvi. Taj posao njegov upgrade-o, ako se tako kaže. Baš mi je drago. Oni su još posle taj posao, svi zajedno smo jači, digli na još veći nivo, pa smo krenuli da sarađujemo i te njihove žurkice, studenti jedno, drugo, treće, pa su i oni momci napredovali, pa ajmo kafana, pa svi zajedno i onda ta saradnja da nas traje. E, mnogo mi je drago sada, evo, baš sam srećan što sam čuo ovu priču. Nažalost, moramo završavamo polako, ali gledaj ovako jednu stvar da kažem. Ti si jedan tako živopisan tip koji mora da dođe još jedan put, ovo je malo, doću, znaš. Doću reko tebe, znači meni je ovde prošlo vreme, bukvalno sam se ispričao kao da nema ovih. Tu smo na vreme ono koje ljudi kao mogu da odgledaju. Kao da nema mikrofona, proletelo mi i lepo mi je. Ja se inače ne pojavljam po televiziji, ali to ne zanima. Ništa mi je. Da ne pričamo za planove, planovi su takvi da se nestaje i dalje. No, ti si čovjek... Nestajem još neko vreme, kažem ti, nestaću u jednom momentu kada, još uvek ne, nisam još uvek. Nemoj još, falićeš na mnogo, polako, sačekaj. Faliću sigurno, ali ne znam ja, vidjet ćemo koliko će telo još moći da trpi. Moći će, dobar si. Aj, držim se za sad, kažem ti, ali... Nas trojica smo ovdje, brate, svi mlađi od tebe. Samo ja smijem se snimam. Treba dati šansu i mlađima, ali... Treba dati šansu i mlađima, ali ti mlađi bi morali da nešto rade, da budu vredni, a ne da daš neku šansu, a njega ne zanima. Moraš da budeš radoholik. Ne, ti si čovjek i pa i kad kolege dođu s tobom, ti nikad nisi pravio problem da neko dođe s tobom, tamo posla, mislim. Daleko od toga. Ja bih volio da dođe neki novi Nemanja u klubove, da se desi napokon. Zato, ali ne dešava se. Polako, još si mlad. Dame i gospodo, Nemanja Staletović, najživopisnija ličnost beogradskog klabinga. Laku noć, vidimo sljedeći četvrtak. Ćao, hvala što ste me pozvali.